Arsena Sapi iz Novog Sada i Željko Trbojević iz Korbija uneli su ogromnu energiju na veliku grandovu scenu. Žiri je to prepoznao i nagradio ih maksimalnim brojem poena, a kandidati su nakon sjajnih nastupa sumirali utiske sa nama. Jako sam uzbuđena, znači hvalim svima, stvarno i moj mentorci isto, mentorka isto, znači nemam reći, stvarno nemam reći. Jako sam srećna, jako sam uzbuđena, znači ne mogu da kažem, ne znam. Ja sam dolazio i imali smo jako ono puno vremena i sa Milijem, koji je odličan, znači fantastičan. Sa mnom je od prvog dana radio i ono, baš mu hvala što me je uzeo i u njegov tim. Dao sam sve od sebe. Malo sam bio emotivan na kraju, to nisam teo ni u javnost, baš da, ali sad će biti godinu dana mom ocu kako je preminuo i on je uvijek mene gurao u muziku i rekao mi dobar si, ali mene je uvijek nešto, neka trema, nešto me uvijek sputavalo, ajmo reći, da krenem, ali sad, ovo večera, zato sam malo ono i bio i emotivan, ali nemam reći, pozitivno je sve i svi iz žirija su fantastični, čitav show, program, sve, znači wow. Dugo se nije dogodilo da doslovno čitav žiri ustane i zaigra, što je pomoglo i samim takmičarima. Davali su oni nama, kako smo mi njima energiju, tako su oni, kada smo igrali tenis, ajmo reći. Zanimalo nas je kako su takmičari birali pesme. Arsena, koji je mentor Ana Bekuta, izvela je recimo pesmu Akananane. Jeste, to je stara jako pesma, jako je emotivna pesma, jako mi je draga pesma. To je pesma posvećena me na sestre, znači za njih sam to pevala i eto, uspjela sam da ispunim svoju želju i jesam, jako sam srećna. Željko je pevao za svoje troje dece. Pa da, i u prvom krugu, jer prvi krug kad sam dolazio nisam imao nikakvu, mislim imao sam jedan podršku u kući, ali nije niko bio u backstage-u, ajmo reći. I ovaj put, mislim i kad sam vidio, kad je Saša uključio onaj backstage, kad sam pogledao, drugačije je. Drugačije je kad ti neko pošalje poruku, a drugačije je kad neko, kad završiš, kad te neko zagrli i dati tu energiju. Kandidat je otkrio i gde ga uvek vodi srce. Ja sam bio 10 godina kad smo došli u Englesku, 99. Smo tamo i ono, ali svake godine srce vuče tamo gdje si rođen. Zvezde Granda ponovo su stigle do Velike Britanije. Imamo našu zajednicu, gdje su svi naši ljudi i oni su mi dali jako veliku podršku i sad su tu salu i uredili i rekli su ako prođeš dalje, bit će na televizoru, svi ćemo da se okupimo kada emisija bude, svi ćemo da te podržavamo, što je meni ono, hvala vam svima. Takmičarka je otkrila i gde vidi sebe za 5 godina. Hoću da budem deo ovoga, baš se trudim i vidim se ono, da, to jest, hoću to jest da budem deo ovoga, tako da vidjet ćemo. A da li se oni bave pevanjem mimo Zvezda Granda? Ja kad sam bio mlađi, znači ono pre nego što sam što se deca rodila, jel svu pažnju i sve sam njima posvetio i onda sam se malo odmaknio od muzike, ali da, isto sa 17-18 godina sam bio u bendovima, rock and roll, više je bilo, ajmo reći, strano, strane pesme i to, ali sam onda i ono, imao sam neke svoje prijatelje s kojima sam ono svirao i gitaru, akustičnu i to, ali da. Željko je okrenut rock'n'rollu, a Arsena narodnjacima. A da li to ide zajedno? Da, definitivno.